bez ustručavanja. Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite još jedno izdanje emisije Bez ustručavanja KTV televizije. Vaš i moj gost, gospodin Milan Ćulibrk, glavni odgovorni urednik NIN-a. Dobro večer. Dobro večer i vama. Kako ste? Odličan pet. Kako preživljavate i proživljavate ovo vanredno stanje? Izvanredno. Ne, zaista ovo postaje potpuno šizofreno, moram da priznam. Zato što vi 3-4 dana slušate o tome kako će se sve normalizovati od 4. maja. U ponedeljak su otvorene frizerski saloni, otvorene su teretane, a onda vam proglase najduže vanredno stanje, odnosno zabranu kretanja, nakon koga se praktično najavljuje odmah otvaranje polazci, međumesni polazci autobusa, vozova, otvaranje aerodrona, prvog poletanja aviona. I onda se vi pitate, ljudi, da li je ovo skrivena kamera ili čemu se ovde stvarno radi? Kako ta kontradiktornost deluje na građane? Kako na vas lično je to? Pa ona potpuno sluđuje, zapravo, i uopšte mi nije jasno o čemu se tu radi. Dakle, mi slušamo sve vreme da moramo da ostavimo u kućama ili će biti, ili će nam groblja biti tesna, a onda otvarate neke stvari, a nema konzistentnosti. Dakle, mi čas iz jedne krajnosti prelazimo u drugu krajnost i to više ne može niko živ da se snađe. Dakle, da postoji postepeno zatezanje mera, pa bi to bilo na neki način objašnjivo i razumljivo, koliko god se mi protivili ili se ne protivili. Ali ako imate si jedan dan popuštanje, drugi dan zatezanje, onda vam nikome više ne može biti jasno i tu više nikakva struka ne može da nam objasni običnom građaninu koji ovom virusu ne zna ništa, osnovno kao što ne znaju ni virusolozi na kraju krajeva. Da. Hajmo na ekonomske teme. Dakle, koliko će ova pandemija uticati, ajmo jedno opšte pitanje, na svetsku ekonomiju? Kako će svet izgledati posle ove pandemije? Ono što je najvažnije, da postoji dovoljan broj relevantnih svetskih ekonomista koji tvrde da će ovo biti najveća ekonomska kriza od velike depresije 1929. godine. Dakle, mnogo gora od one finansijske krize iz 2008. godine, zato što su pokidani proizvodni lanci, zato što su ta razdaljenost između pojedinaca da bi se sprečilo prenošenje virusa praktično je zaustavila brdo sektora privrednih. Turizam ne postoji, on je izbrisan, mnoge usluge ne funkcionišu uopšte, sve je stalo praktično i kada vi pogledate šta se dešava na tom globalnom nivou, vidjet ćete da se za neke zemlje poput Grčke, recimo Italije, čak i Nemačke, predviđa pad ove godine između 7,5 i 10% bruto domaćeg proizvoda. U američkoj privredi procene su da će u drugom tromesečju ove godine pad biti veći od 35%. To je katastrofa. A tek je počelo. Zapravo mi ne znamo dok li će ovo sve da traje, ne znamo na koji način ćemo se boriti u narednom periodu, jer ovo sad samo se može naslutiti i na neki način da probamo da se poigramo, pa šta ispadne. Dakle, mi sad lagano se kao stvari vraćaju u normalu, nikad se više neće stvari vratiti u normalu, jer ja ne mogu da zamislim kako će 8. maja u Beogradu početi da funkcioniše gradski prevoz, kada vi pre pandemije niste mogli da uđete u neki autobus gradskog saobraćaja u špicu, recimo ujutru kad se ide na posao ili popodne oko između pola pet i šest sati kada se ljudi vraćaju iz posla. Kako sada održati tu socijalnu distancu u tim autobusima? S druge strane, ako zahtevate od ljudi da krenu nazad, da se vrate na svoje radna mesta, oni moraju da se prevezu na posao. Sve je prilično haotično i neizvesno. Ono što se jedino zna je da više nikada ništa neće biti kao što je bilo pre pojave koronavirusa. I s druge strane, čini mi se da pogotovo vlasti u Srbiji još uvijek nisu svesne koliko duboke mogu biti ekonomske posledice. Ja se sećam da je pre samo mesec dana predsednica vlade rekla da što se vlade Srbije tiče, oni ostaju pri svojoj proceni od 4%, da bismo o rastu od 4%, da bismo sad videli da je u praktično utorak počela skupština na kojoj treba se ozakoni uredba, kojom je vlada napravila rebalans budžeta i bazirala svoju procenu na padu od 1,8.
Ako mi budemo imali pad ove godine od 1,8, to onda stvarno neko treba dobije Nobelovu nagradu za ekonomiju. Pošto ne umem da sredim ni kućni budžet, dakle, to mi žena radi, a ovo žongliranje brojkama me potpuno zbunjuje, dakle, a verujem i građane. Da li možete meni kao laiku da objasnite na osnovu čega se dođe do brojke od, ne znam, 3,4, 1,8? Vidjeli smo i onaj klip kod Kesića da ako je pa 3,8 imat ćemo rast od 7,1, ako je 1,8 imat ćemo rast od 5,6. Dakle, to je jedno kao ubadanje pikadom, pa ko koji broj izbaci. Na osnovu čega? Evo, ja sam laik, pa bih volao da mi objasnite. Je vrlo jednostavno. Dakle, vlada je u novembru mesecu napravila budžet za ovu godinu i on je usvojen u Skupštini onako kako bi to i trebalo. Dakle, usvojen je kao zakon o kome se raspravljalo nekoliko dana. Kada se sve ovo desilo, onda je vlada izašla sa nekim paketom mera za koji nam sve vreme tvrdi da je vredan 5 milijardi i 100 miliona evra, što nije tačno. To jednostavno je spinovanje zato što država se oslanja u tu sumu od 5,1 milijardu ubraja recimo 2 milijarde koje bi trebalo da odvoje banke. A kakve to veze ima sa državom? Osim što je država kao garant za deo tih kredita. Ali državu to ove godine neće koštati ništa jer se ti krediti odobravaju na 3 godine. Njih će, ako Bog da i ako sve bude u redu, vratiti onaj ko je kredit uzeo. Ako ne vrati i ako umeđu vremenu se desi nešto loše toj firmi, taj kredit će tek onda preuzeti garancija država, ali to će znači nekoga koštati ko bude na vlasti za 2-3 godine. I ovu vladu baš briga ko će to biti na kraju kraja. Možda će i ono, ali u ovom trenutku je to najmanje važno. Dakle, već dolazimo do toga da taj paket pomoći nije vredan 5 milijardi i 100 miliona evra. Imate, opraštate ljudima nekih milijardu i 300 miliona evra poreza i doprinosa. Dakle, vlada neće morati taj keš da izdvoji danas, a preduzeća kojima se taj dug prašta će ga sledeće godine vratiti. To, dakle, nije poklon. To možemo da računamo kao beskamatnu pozajmicu. I onda kad tako nastavite, i onda smo videli u najnovijem predlogu rebalansa da je vlada za onih čuvenih obećanih 100 evra svakom građaninu odvojila 500 miliona evra, što znači ako ima u biračkom spisku upisanih 6,8 miliona birača i ako je procena zvanična statistike da u Srbiji ima 6,8 miliona stanovnika, dakle da predsednik i vlada računaju da 1.800.000 građana Srbije neće se prijaviti za tih 100 evra. Tako da kad sve vi to razgrnete i malo dublje zađete u to, onda taj paket je mnogo manji, a ono što je bitno je da će štete biti mnogo velike. Čak i ako uzmemo samo zvanične procene vlade koja je računala na rast u ovoj godini od 4, pa sad na pad, ajde zaokružimo na nekih 2%, to znači da je taj raspon između bruto domaćeg proizvoda na koji smo planirali pre 2-3 meseca i na onaj na koji sada planiramo manji za jedno 3 milijarde evra. E, to je šteta koju ćemo mi pretrpeti, ali ja se plašim da će ta šteta biti mnogo veća, jer mislim da je vlada bila previše optimistička. Pamtim onu brojku od minus 1,9 iz 2011. To kao najgora godina, ili 2009. Ja mislim, to je kao najgora godina Cvetkovićeve vlade. Ovaj pad je skoro duplo veći kako se predviđa. Znate šta je tu problem? Dakle, politika je čudo. Zato sam ja rekao da je ovo zemlje sve politika. Predsednik Vučić, dok je bio premijer, je vrlo često znao da govori kako je on nasledio katastrofu i kako je njemu vlada ostavila i kako njega sad kritikuju zbog toga što smo 2 godine, od kako je SNS bio na vlasti, bila u recesiji, što imamo kumulativno od 2012. pa na ovamo, ubedljivo najniži rast bruto domaćeg proizvoda za tih 8 godina u odnosu na sve zemlje iz okruženja, na sve zemlje Zapadnog Balkana. Posebno u odnosu na Bugarsku i Rumuniju, to se ne vredi ne računati. Rumunija je za 2 godine imala brži rast nego mi za 8. Otprilike to je taj nivo. I uvek je bilo ono, kako mene sad kritikuju, a prećutali su kad je Cvetković to. Prvo, nije tačno da se prećutalo, i tad se jako dobro i mnogo kritikovala ta vlada, bar ja, pa imam pravo da kritikujem i ovu. A s druge strane, uporno se prećutkuje činjenica da je 2009. recimo 100 zemalja završilo u recesiji i da je te 2009. kad je u Srbiji bila ta najgora vlada u istoriji,
od Srbije po stopi pada bruto domaćeg proizvoda bolje u Evropi prošlo samo 11 zemalja. Da. Od oko 50 koliko ih ima. U regionu smo mislim zabeležili najmanji pad. Tad, mi smo imali tad pad od 2,7, Nemačka imala od 5,5, Francuska od 6, Baltičke zemlje sve između 14 i 15. Da, da. Rumunija 7,5, a mi 2,7. Ali su se Rumuni vrlo brzo vratili jer su na vreme preduzeli prave mere i zato su posle toga rasli tri puta brže nego mi. O tome mi pričamo sve vreme. Dakle, mi možemo sada kažemo, ja kažem, stvari ne mogu da se posmatraju izolovano. Nekada je pad od 2% fenomenalan, mnogo bolji nego rast od 2%. Jer, šta se dešava? Šta je naš ključni problem? Od 2012. na ovamo, mi smo rasli po prosečnoj stopi negde oko 2%. Ceo svet je umeđu vremenu rastao po prosečnoj stopi od 3,5%. Rumunija po stopi rasta od 5%. O tome mi govorimo. Mi treba da se poredimo sa zemljama koje su relativno približnog nivoa razvoja, i ako već toliko pominjemo te plate čuvene, mi smo 2012. godine imali za 100 evra veću prosečnu platu od Rumunije, a sad Rumunima samo možemo da zavidimo. Znate šta mene plaši? Ono, komunisti su ranije planove, ono, petogodišnje, petoletke planove, procenjivali kako po stopi uspešnosti. Vi ste izašli sa podatkom, mislim da je NIN to ne objavio još pre nekoliko godina, da je u periodu upravo te svetske ekonomske krize između 2008. i 2012. Srbija zapravo bila na plusu nekih 2,2%. Ali da je sledeća petoletka ili sledeći mandat od 2012. do 2016. bio sličan rast. Dakle, mi imamo neki kontinuitet. I sad ono što mene plaši, ako smo za vreme svetske ekonomske krize pali, ne znam, minus 1,9 ili minus 2,nešto, sada ćemo padati minus 3,nešto, kada ćemo se mi onda vratiti da ponovo budemo na nekoj pozitivi? Pa ako slušate i ako vjerujete vlastima, mi ćemo već sledeće godine imati najveći rast u Evropi. A koliko je to realno? To je zvuk. Ne, šalo na stranu. Ključni problem jeste ovde što stvari nikako, mi smo zemlja u tranziciji jedina već 30 godina. Dakle, ako vaši mlađi gledalci se i ne sećaju 89. godine i Ante Markovića koji je tada započeo reforme i koji je tada započeo privatizaciju, a mi još uvijek imamo neprivatizovana preduzeća kojima država upravlja i znamo i kako upravlja i kako cenu svi zbog toga plaća. I stabilizacija u tranziciju. Apsolutno, samo je bilo ono, da, tranzicija, stabilizacija ili inflacija, mislim, umeđu vremenu kao posljedica nesprovedenih reformi. I mi stalno se vrtimo u jednom začaranom krugu i to je zapravo, šta je ključni problem? Koliko puta ste čuli izjave zvaničnika da smo mi rekorderi i da imamo, recimo, da Srbija godišnje privuče više direktnih stranih investicija nego sve ostale zemlje Zapadnog Balkana plus Hrvatska zajedno? Previš. To je tačno. I to je tačno, tu nema šta da se prigovori. A onda, kad pogledate koliki je udeo ukupnih investicija u bruto domaćem proizvodu, onda Srbija uz Bosnu i Hercegovinu tu je u poslednjih 8 godina ubedljivo najgora. Znate, da biste se razvijali brže, vi morate danas da ulažite nešto. Ako ne uložite, nema razvoja. Vi možete samo da taljigate i mi taljigamo. Da. Tome jeste problem. I šta se dešava? Mi imamo u zadnjih nekoliko godina država sve više para iz budžeta izdvaja za javnu infrastrukturu, za puteve, pruge, nemam pojma, druge infrastrukturne projekte. I imamo to da nam dolazi sve više direktnih stranih investicija. Ali nam nedostaju domaće privatne investicije. Nema zdravog i stabilnog i održivog rasta i razvoja ekonomije bez domaćih privatnih ulaganja. I to je ona karika koja nama nedostaje i zadnjih 8 godina, a plašim se da će nam nedostajati tek naredne 2-3 godine. A zašto ih nema? Pa nema ih zato što nema poverenja, nema stabilnosti, zato što strane investicije dolaze samo privučene visokim subvencijama iz budžeta i mi smo čuli predsednika Vučića koji ovih dana najavljuje da će on povećati subvencije iz budžeta. Čuli smo pre nekoliko sedmica, bukvalno negde taman pre nego što je počela pandemija, da je vlada častila vlasnike buduće fabrike čokolade u Novom Sadu sa 120.000 evra po jednom zaposlenom.
Smo mi stvarno toliko bogata zemlja da možemo da odvojimo 120.000 evra za jednog radnika u budućoj fabrici čokolade? Pa hoće oni da proizvode Space Shuttle? Pa ne postoji fabrika čokolade već u Srbiji koja rade i koju prilično solidno posluju. Zamislite šta je sa tih 120.000 evra po jednom zaposlenu moglo da se uradi u ovoj zemlji. Koliko je radnih mesta moglo da se otvori? Vi sad očekujete domaćeg privatnika, privrednika da uloži neki svoj novac kad ovi stranci dobijaju tolike subvencije. Pa on to neće. I imamo, nažalost, sve veći problem jeste da neki krupni domaći biznismeni sve više počinju da posluju u Hrvatskoj, u Sloveniji, u Crnoj Gori, u Bosni, u regionu, u Bugarskoj, Rumuniji, a sve manje u Srbiji. Iako smo toliko atraktivni. Pa jesmo za nekoga. A nismo pri tome atraktivni ni za sve strance, nego samo za odabrane i za one. Mi procenjujemo šta nam odgovara, šta nam ne odgovara. Pri tome ja ne bih imao nikakav problem da država daje subvencije za otvaranje fabrika koje će nam doneti veliku novostvorenu vrednost, veliku dodatu vrednost koje će uspeti da podignu značajno bruto domaći proizvod Srbije. Ne, to se ne radi. Šta mi imamo? Mi obično dajemo velike subvencije za fabrike koje rade za automobilsku industriju i onda oni uvlače one gajtane i kablove koji se uvezu s polja, mašine se uvezu s polja, sve se izvozi napolje, što znači da u Srbiji se samo zapravo plaća manuelni rad zaposlenih koji nemaju veću platu od 300 evra. Smem da garantujem. Mi smo tražili svojevremeno od vlade podatke kolike su prosečne plate u svim firmama koje je država iz budžeta častila subvencijama, odnosno našim parama, parama poreskih obveznika. Nikad taj podatak nismo dobili, niti ćemo ga dobiti, jer ja verujem da su tamo plate manje od prosjeka u Srbiji. Da, sigurno jesu. Tako da je to su neke problemi. Ja ne bih imao stvarno problem da mi subvencionišemo neke visoke tehnologije koje će nam značiti zdraviju životnu sredinu, koje će značiti veliku novostvorenu vrednost, koje će nam značajno podići BDP, u kojima će plate zaposlenih biti značajno 2, 3, 4 puta veće od proseka, jer onda bi to značilo i da oni mogu sebi da priušte veću potrošnju, da to podigne tražnju, da se onda na taj način i podstakne proizvodnja neka domaćih i tako dalje i tako dalje. Da se tako zavrti taj jedan pozitivni krug. Ne, mi se vrtimo u spiralu koja je sve uža i uža, jer isisavamo praktično ono malo novca koji postoji u ovoj zemlji, dajemo ga tamo gde ne bi trebalo da završi. Iz vašeg izlaganja meni pada na pamet da je ovo zapravo vraćanje na dogovornu ekonomiju, da investitori ne dolaze po principu tržišta, nego po principu može ako se dogovorimo. Dakle, vi nama toliko i toliko za radno mesto, plus infrastruktura, plus neki dodaci, pa vi dođete da ovde ne vladaju zakoni tržišta, nego zakoni političkog ili nekog komprandorskog dogovora. Nažalost, ovo je jedna mešavina, ovo je neki špricer praktično, ovaj, u smislu da za jedne tržište važi, ako ne uspevete da se snađete, ono će biti jako radikalno i kazniće vas i uništiće vas, a s druge strane imate tu milu ruku države koja ume da pomiluje i ume da pomazi i ume da odreši kesu i da dobro časti. Tako da je ovo jedan prljavi sistem u kome ne postoje nikakva pravila, u kojoj ne postoje tržišni zakon i tržišna ekonomska logika, jer se ta logika menja ako vam država da subvencije i tad se poslovanje isplati, ali ako vam ne da, tad se poslovanje ne isplati. I onda mi u jednom takvom sistemu pokušavamo da pravimo neko normalno društvo. Teško će to da ide. Hoće li ovim... Znači, da bi... Ustav garantuje ravnopravnost svih učesnika, svih građana, pa i svih učesnika na tržištu. Mi nemamo tu ravnopravnost. A hoće li ovi investitori ostati posle ove krize? I za vreme ove krize? Ostaće dok im se bude isplatilo. Pa znate šta, nemaju oni baš mnogo izbora, osim da se presele recimo u Albaniju, jer je tamo niža nadnica nego u Srbiji trenutno, ili eventualno još uvijek u Makedoniji. Ali je pitanje koliko će to tako da traje. Tako da, njima ne bi trebalo davati nikakve subvencije, jer je najveća subvencija to što oni, recimo, radnika u fabrici automobila plaćaju 300 evra, a u Nemačkoj ga plaćaju 1.500 ili 2.500. Zato nije dovoljna subvencija. Pa neko bi rekao da ga ne subvencionišemo, on ne bi došao, pa ne bi neki Marko Marković radio u Srbiji, nego bi neki, ne znam ni ja,
Stamenkovski radi u Makedoniji, bolje da taj Marko Marković ima i tih 300 evra nego da bude na ulici, a na ulici ga je ostavila prethodna vlast. Znate šta je tu problem? Tu je problem što sve treba i dobro izvagati. Zato i postoje analize koje razmatruju šta nam je trošak i šta nam je korist. Dakle, svaki pojedinac u ovoj zemlji, pre nego što se odluči da kupi bilo šta, će da razmisli da li mu se za tu cenu koja mu tamo stoji u izlogu isplati to da kupi, ili možda je bolje, možda može i bez toga da se živi, da se preživi u ovom trenutku. Šta mi radimo? Mi privlačimo sve, zovemo sve, sećate se poziva Volkswagenu, samo dođite ovde, kogod vam daje ne znam šta, mi ćemo vam dati više. Prvo ne znaš prvo ni ko drugi šta nudi, a ti obećavaš da ćemo mi dati više. Smo mi stvarno toliko bogata zemlja da možemo da častimo sve. Izgleda smo toliko očajni. Pa znate šta je tu problem? Mi smo svojevremeno jednoj nemačkoj kompaniji, čiji je godišnji obrt 35 milijardi evra, iz budžeta za svakog zaposlenog koji uglavnom dolaze iz IT sektora, davali subvenciju od 19.500 evra. Dakle, ovako, ta zemlja, ta kompanija ima godišnje pravi onoliko koliko pravi cela Srbija. Njen promet je kao bruto domaći proizvod Srbije. Srbija, takva kakva je, časti tu kompaniju sa 19.500 evra za svakog zaposlenog, pri tome u Srbiji ne postoji ni jedan nezaposleni IT stručnjak. Šta smo mi uradili? Mi smo kao država subvencionisali stranu kompaniju da ona ponudi za 100 evra veću platu nego što ih već imaju u domaćim kompanijama u kojima su zaposleni, i na taj način ćemo možda ugasiti 100 domaćih privatnih IT firmi da bismo strancu omogućili onoliko zaposleni koliko je njemu trebalo, pri tome ga država častila, njega to ništa nije koštalo. E tu logika, ljudi. Da. E tu logika. Ja tu logiku ne vidim. Da. Moramo da zastanemo ovde, da idemo na reklame i vrlo brzo ćemo nastaviti razgovor o ovoj temi. Dakle, ostanite sa nama, sledi drugi deo emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije, pratite još jedno izdanje emisije Bez ustručavanja. Milan Ćulibrk, moj gost, razgovaramo o ekonomiji, ali mislim da moramo da razgovaramo o ekonomskom oporavku. A koliko će taj oporavak trajati? Rekli ste u prvom delu da se mi nikada više nećemo vratiti na staro, makar kada govorimo o načinu života, ali da li možemo makar da na minimumu zadržimo kvalitet života koji sada imamo? Znate šta, ovo država najavljuje da neće biti otpuštanja u javnom sektoru, da neće biti smanjenja plata u javnom sektoru, da neće biti smanjenja penzija i tako dalje, i tako dalje. Vidjet ćemo šta će biti sa privatnim sektorom. Ja mislim da, nažalost, mnogi privatnici neće moći da se ponašaju kao država i da će tu doći do, i do otpuštanja i do smanjenja plata i tako dalje. Ono što je tu dodatni problem jeste što deo problema je objektivno izazvan spolja, dakle zbog pandemije i sa njima se suočava ceo svet. Ono što jeste tu mogući problem jeste da sad pod plaštom tih negativnih efekata nama se provuče još ponešto i da nam prozuji pored glave još poneki problem koji možda i ne bi morao ni da bude da ga mi sami nismo napravili. Tu konkretno mislim na ovih pola milijarde evra recimo koje je vlast obećala da će podeliti besplatno svakom punoletnom građanu, na kraju se ispostavilo da baš i neće svakom punoletnom, podelit će ih penzionerima i dobitnicima, onima koji primaju socijalnu pomoć, njima će pare leći na račun, a svi ostali će morati da se prijavljuju. Ja verujem da je tu vlast postupila vrlo racionalno, jer je izračunala da najveću podršku birača ima u toj kategoriji stanovništva i bit će jako zgodno, recimo, platiti po 100 evra njima na račune par nedelja pred parlamentarne izbore. I mislim da to je jedina logika. Što se tiče ovih ostalih, oni računaju da neće svi. Evo vidimo, recimo, direktor BIA Bratislav Gašić je već pozvao zaposlene u BIA da se odreknu kao i predsednik tih 100 evra.
Verujem da će takvi pozivi ići zaposlenima u mnogim javnim preduzećima, u mnogim javnim ustanovama, službama i tako dalje. I da će na taj način gledati da se ipak državna kasa ne isprazni baš za previše, jer za svaki taj evro koji se besplatno, koji se na poklon podeli, mi ćemo ga kao građani vraćati. Da. Država će pre toga da pozajmi tih 500 miliona evra, da ih onda vrati građanima, pojedincima, a onda ćemo mi, čak i oni koji nisu hteli da uzmu, morati sve to da vraćamo jednog dana sve sa kamatom. Zato ja, koliko god bio protiv takve mere i protiv takve odluke, apelujem na sve ljude da svako uzme svojih 100 evra. Onaj kome to nije potrebno, može tih 100 evra da pokloni. Razgovaram sa kolegama, sa profesorom sa Filozofskog fakulteta Ognjenom Radonjićem, sa karikaturistom Dušanom Petričićem i sa mnogim drugim ljudima, da napravimo jedan fond u koji bi uplatili svako od nas koji neće da uzme od države tih 100 evra, ali nećemo ni da ostavimo da sa njima raspolažu Siniša Mali, Aleksandar Vučić i Ana Brnabić, da uzmemo po tih 100 evra, da uplatimo taj fond i da onda iz tog fonda snabdemo narodne kuhinje, obezbedimo ono što je najpotrebnije za domove za stare, za siromašne, za decu, bez roditeljskog staranja, za bilo koga drugog za koga sigurno i pouzdano znamo da mu je pomoć neophodna i da on pomoć od države nema u meri u kojoj je trebalo da ima. Da. A kada ste rekli da ćemo jednog dana morati tih 500 miliona da vratimo, sećam se, opet se vraćam na 2008-2012, sećam se da je Dinkić obrazlagao da je treba uložiti u potrošnju, da treba povećati penzije, da je to odgovor na svetsku ekonomsku krizu. Da li možemo praviti paralelu sa ovim potezom da se narodu da 100 evra, da može da potroši, da se pokrene proizvodnja? Znamo da u Americi svaka porodica dobija 1200 dolara, odnosno svaki odrasli po 1000 dolara, maloletni mislim po 500 dolara, ili tako da su izdvojili 2,2 trilijona dolara za kao prva mera borbe protiv recesije. Hoćemo li tih 100 evra platiti više nego što smo dobili? Apsolutno. I to, upravo je to problem. Dakle, nije problem obezbediti novčanu pomoć najugroženijima, onima koji jedva sastavljaju kraj s krajem. I nemam nikakav problem da ta pomoć ne bude 100 evra, neka bude 200, 300, 400 evra, zavisi. Ali onima kojima je najpotrebno. Ali onima kojima je pomoć potrebna. Upravo zbog toga sam i apelovao na ljude da kao uzmu 100 evra, ali daju, oni bolje znaju od države kome je pomoć potrebna. Svako od nas zna nekog u komšiluku koji jedva sastavlja kraj s krajem, koji ima penziju od 20.000 dinara, koji je bolestan, ne može za penziju ni da kupi lekove, koji je beskućnik i tako dalje. Mislim, na taj način postoji i nije problem, dakle, besplatna, odnosno pomoć iz budžeta za određenog. Problem je linearna podrška. Dakle, vi sad isplaćujete 100 evra i za otprilike 70.000 penzionera koji imaju prosečnu penziju veću od prosečne plate, koji imaju prosečnu penziju veću od 500 evra. Da li je to ekonomski opravdano? Da li je to socijalno opravdano? Imate na desetine hiljada nezaposlenih mlađih od 30 godina koji nemaju ni dinar prihoda. Da. Šta je tu problem? I sad date ovome 100 evra i ovome 100 evra i vi ste kao odgovorna država. Ne, niste vi odgovorna država. Odgovorna država se tako ne ponaša. Dodati problem jeste što ćemo mi sve to morati da vratimo sa kamatom. Ako se već tako radi, onda morate racionalno i dobro da razmislite šta će biti s tim novcem. Vlast tvrdi da će se taj novac završiti u potrošnji, da će se podići tražnja za domaćom robom. Ko vam garantuje da sa tih 100 evra neko neće da doda još, ne znam, 50-60 evra i da kupi novi televizor? Da se televizori proizvode u Srbiji? Pa ne proizvode. Ja se plašim da će zbog tih 500 miliona evra koji će biti na taj način podeljeni i otprilike za bar 200-300 miliona da nam poveća se spoljno-trgovinski deficit, jer će taj novac da ode za uvoznu robu, a ne za domaću robu. I tu je jedan problem. A kad već pravimo paralele između 2008. i ove danas, ja sam i tada govorio, to je bila, se sećam da su svi su me kritikovali, nisam mogu ulicom da prođem, da me penzioner
ne okrene se za mnom i da mi ne zapreti, jer sam rekao, jer sam ja bio u to vreme protiv one glupe odluke da se preko noći za 10%, mimo redovne dva godišnje usklađivanja, povećaju penzije za 10%. I gostovao sam tada na RTS-u u emisiji Oko i rekao sam da je to najgora mera za penzionere, jer će posle ove povišice od 10% oni za 5 ili 6 meseci imati 20% manju penziju. I tako je bilo. Jer je kurs pao za 25%, ne možete ničega stvoriti nešto. Ova vlast je na sreću uspela da odoli jednom takvom potezu, ali ovo sa 100 evra miriše na nešto slično, na to su te, to je taj populizam kome ne možeš da, ne mogu da odole ni jedna vlast u Srbiji, a svaki populizam na kraju mnogo košta. Je li to novo institucionalno kupovanje glasova? Apsolutno, dakle, vi sad, obrazloženje je fenomenalno, dakle, sad vi znate, rekao sam da već da ima 70.000 penzionera koji imaju prosječnu platu veću, prosječnu penziju veću od 500 evra. Bez ikakvih problema vi njima uplaćujete navodno 15. maja na račun. A ostali će morati, onaj ko je nezaposlen, on će morati da pozove call centar ili da se javi internetom. Pa šta će da radi onaj nepismeni seljak, čobanin, gore u brdima koji čuva ovce? Na koji call centar će onda se javi? Kome on mail da pošalje? Pa ovce mu ne šalju mailove, o tome je problem. Ti ljudi će ostati nevidljivi za ovu državu. A s druge strane, na taj način se podmazuje glasačka mašina. Kućete bolju situaciju od te da isplatite tih 100 evra neposredno u oči izbora kad se ukine vanredno stanje. I onda tu dolazimo do mora problema, ali jednostavno vidi se jasna namera šta je cilj ove ideje. Ja ne znam ni jednog ekonomistu, osim možda ove što rade za državu, koji je podržao ovu ideju. Da. Ali stvarno ne znam ni jednog ekonomistu, ni profesora, fiskalni savet je zgrožen ovom odlukom, svi ekonomisti, svi profesori ekonomskog fakulteta koji drže do sebe su protiv ove odluke, jer on nema ni socijalnog, ni ekonomskog smisla. Ali a paralela sa drugim državama, spomenuo sam Ameriku, da li će se i druge države tako, reagovati ili će naći neki drugi model? Pa znate šta, ovo je definitivno, da, pogledajte, da, to radi Trump, to radi i Vučić. Dakle, šta imamo tamo? Pa imamo tamo populizam isto kao i ovde, o tome mi i pričamo. S tim što, za razliku od Vučića, Trump može da štampa dolara koliko god hoće i da nema problem za inflaciju. Zato što je dolar rezervna svetska valuta, a ne dinar, nažalost. Da je dinar rezervna svetska valuta, onda ne bi bio problem da se doštampa malo dinara. Dakle, Amerika se neće zadužiti, Amerika će štampati dolara koliko je to bude potrebno i ona svoj dug može da bude 500% bruto domaćeg proizvoda bez ikakvih problema, niko neće da se zapita zašto se to radi. Naš dug ne bi smeo da pređe 60% BDP-a nakon ove godine, ali sad je tu negde po projekcijama na ivici, ali ako nam privredni pad bude veći nego što vlast očekuje, ja se, nažalost, mislim da će biti i da vlast neće biti u pravu, da njene projekcije nisu dobre, onda će on preći 60%, što nama predstavlja veliki problem. Dakle, lako je Amerika, ne možemo mi, kako kažu ono, prema svecu i tropar, ne možemo mi da radimo ono, ne može Narodna banka Srbije da radi ono što rade federalne rezerve ili Evropska centralna banka. E sada, kako će izgledati svetski ekonomski odnosi? Dakle, Kina je optužena da je izvorište ove pandemije i da je ona faktički raširila ovaj virus po svetu. Znamo koliki je uticaj Kine na svetsku ekonomiju. Kako će to izgledati kada ova pandemija prođe? Hoće li Kina izgubiti taj ekonomski i politički uticaj? Ne, naprotiv, ojačat će i ekonomski, i politički, i svaki drugi uticaj. Već smo svedoci da mnoge evropske zemlje, članice Evropske unije, se zahvaljuju Kini na podršci, na pomoći. Druga stvar, Kina je prva upala u probleme, prva će izaći iz problema, zahvaljujući čvrstom rigidnom sistemu u kome se slušaju naredbe i partije i državnog vrha. Tamo ne morate da se molite ljude
dovoljno je da naredite, ne morate da kumite i tako dalje. I ona će, što se tiče svih prognoza, ona će izbiti na prvo mesto po ukupnom bruto domaćem proizvodu i prestići će Ameriku mnogo pre nego što je to ranije su projekcije pokazivale, jer će pad u Kini biti, odnosno pada neće biti, nego će samo stopa rasta biti nešto niža nego što bi inače bila. Znači neće ući ni u minus. Neće ići u minus, ona neće ići u minus, samo će njen plus biti mnogo niži, a sve ostale zemlje, ove razvijene, one će sve završiti u debelom minusu. Počeo od Amerike, Nemačke, Francuske i Velike Britanije i tako dalje. Ona je onda pandemijski profitar. Pa, ne može se to tako reći, mislim da nikome, ja nisam pristalica teorija zavere i stvarno se ježim na bilo kakvu pomisao da je neko namerno ovo proizveo i raširio po celom svetu. Drugo, čak i da jeste, ja sumnjam da bi neko ko je mogao da kontroliše virus, da bi ga prvo pustio svoje zemlje, a ako je već u pitanju ta vrsta sumnje, špekulacija, pa što bi onda Kina rizikovala, mogla je da izveze virus direktno u bilo koju drugu zemlju u svom okruženju, odakle bi se on raširio ceo sveta, da ona zatvori granice, da je spreči ulazak, jer ona jedina zbog svog sistema i Severna Koreja to mogu da urade. Druge zemlje u kojima su ljudska prava vrednost koja je neupitna, u kojoj se ljudi neće lako složiti da im se uskrate sloboda kretanja i tako dalje, tu je mnogo teže kontrolisati stvari, tako da ako postoje takve vrste zavere, onda ja da sam recimo ono član Kineske komunističke partije, ja bi taj onda virus bacio negde drugdu, neku drugu zemlju, zatvorio granice pa pustio da se ceo svet Ja ne verujem u zavru, ali mislim da će se, mislim ako je tako kao što vi kažete, onda će se ta zemlja bolje snaći na tuđoj nesreći. Apsolutno, definitivno, dakle, pa mi vidimo kako je Kina prošla kroz to šta god misli, ja verujem da mi nikad nećemo ni saznati punu istinu šta se zaista dešavalo u Kini, u kineskim bolnicama, kad je sve počinjalo mi... Samo znamo i špekulišemo to da su ljudi koji su upozoravali u početku ućutkavani, sklanjani i tako dalje, što mi opet na neki način, ako je u pitanju neko da je to namerno radio, pa zašto bi sklanjali te ljude i tako dalje, zašto bi se krilo, ne vidim racionalno obrazloženje, ali vidimo da u svakom slučaju ta zemlja se mnogo brže izborila, prema onome što znamo, ja sad ne mogu da gatam jer to nije epidemiolozi, ne znaju da li će se virus ponovo vratiti, da li ćemo imati drugi talas već na leto ili u jesen, kad god, da li će se pronaći u dogledno vreme vakcina i tako dalje koja će biti efikasna zaštita, ništa ne znamo u ovom trenutku, ali znamo samo da je Kina mnogo bolje za sada prošla nego ove demokratske razvijene evropske zemlje i Sjedinjene Američke Države. I ona će to što je zahvaljujući tome što je zdravstveno se bolje i brže obračunala sa virusom i ekonomski proći mnogo bolje, jer će se život ekonomski i privredna aktivnost koliko toliko normalizovati. Da. Ovom u ovim zemljama biće jako, jako teško, uključujući i Srbiju, naravno. Pa, ljudi ovde praktično mesec i po dana mi radimo na stand-by. Dakle, rade samo oni koji mogu da rade od kući. Koliko imate poslova koji ne mogu od kuće da se završe? Pa ne možete u fabrici da sklapate mašine od kuće, nažalost. Gledaju ovo i radnici jure, pa da ih pozdravimo. Oni ipak rade u fabrici, nažalost. Jeste, i prito, ali kažem, i tamo je bilo problema. Mi znamo ranije kakav je bio odnos poslodavaca prema zaposlenima, konkretno u toj firmi. Ali došlo je dotle da su i oni morali sad da dignu glas i da se pobune protiv rada u takvim uslovima, jer nisu je hteli ljudi da rizikuju živote. Ok, platu možeš da rizikuješ, čak i ono maltretiranje možeš da preguraš, ali kad je u pitanju život, to je onda već druga priča. Da, mala digresija. Šta ćemo sa cenom nafte? Dakle, hoće li nam plaćati da uzimamo gorivo? Pa sa naftom je jedan veliki problem u smislu da je uz onaj trgovinski rat koji je nastao između proizvođača, zemalja proizvođača nafte koji nisu hteli da se dogovore i da smanje proizvodnju,
Inače je krenula cena nizbrdo, a onda se na sve nadovezala i ova pandemija koja je potpuno oborila tražnju za naftom, jer kad sve stane, nikom nafta ne treba. Ljudi, mi zaboravljamo da mjesec i po dana nije funkcionisao međugradski saobraćaj u Srbiji. Ljudi, mnogo neuporedivo manje, ja mislim da više od trećine ljudi nije vozilo svoje automobile u ulicama gradova nego što ih vozi u običajno vreme. Blokiran je avionski saobraćaj, brodski saobraćaj. Potpuno blokiran, znači granice zatvorene, nemate, niko više ne ide u inostranstvo. Znate koliko recimo ljudima treba goriva kad krene iz Srbije da ode u Austriju, u Beč. Tih destinacija više nema, sad se vozi samo po gradovima i nešto malo po Srbiji unutra. Dakle, neuporedivo je smanjena potrošnja, smanjena je samim tim tražnja, a ovi proizvođači, oni pumpaju i dalje kao u tom ratu, jer postoji razlike između nekih zemalja. U nekim zemljama se isplati proizvodnja zato što im je prirodno, zato što lako dolaze do nafte, pa oni mogu da izdrže mnogo niže troškove proizvodnje od drugih zemalja. Neke kojima su potrebne sofisticirane tehnologije ili recimo ovo što proizvodnje škriljaca, to je mnogo skuplje, tako da nisu svi u istom položaju. Ono što jeste bio problem, što su u jednom momentu svi kapaciteti za skladištenje bili zauzeti, više nije imalo terminski unapred, kad kupujete tu naftu čak nemate ni da skladištite, onaj koji proizvodi ne zna šta će sa njom, zato je došlo do onog apsurdnog, do apsurdne situacije kad je jedan dan cena bila čak i negativna. Dakle, da, ispod morao si da platiš samo da ti je neko uzme da ti je skloni iz skladišta. Nešto će se malo oporaviti. Ono što jeste ovde problem, Srbija kao veliki uvoznik naftnih derivata i veliki potrošač uvoznih energenata, ovo njoj ide, trebalo bi da ide u korist. Ali mislim da će pre svega da se ovajdi naša država, a mnogo manje potrošači. Jer kad pogledate koliko je cena sirove nafte pala i kad pogledate koliko su pale cena goriva, onda vidite da tu postoji velika disproporcija, da su mnogo više pale cene sirove nafte nego cene derivata. Kako to objašnjavate? Dakle, država se ne odriče akciza. Meni je od juče sve jasno. Ne od juče, od utorka mi je sve jasno, kada je u Skupštini počela rasprava zakonu kojim se potvrđuju 44 uredbe, među kojima je i uredba o budžetu, o rebalansu budžeta. Ljudi, vlada uredbom definiše potrošnju 13 milijardi evra godišnje. Pa to nema nigde. Elem, u toj uredbi između ostalog stoji da država očekuje manje prihode od akciza na naftne derivate u ovoj godini samo za nekih 10% možda. A imamo u vidu da mesec i po skoro ništa nije saobraćalo, a imamo u vidu da je mnogo, i kad počne da funkcioniše, neće to funkcionisati nikad kao što je bilo ranije, što znači da će potrošnja goriva da padne mnogo više, ali će država se neće odreći ni dinara prihoda tereta, jer gro cene naftnih derivata u Srbiji zapravo su zahvatanje država, mnogo manji deo je onaj koji ide rafineriji, nisu i ovim pumpađijama. I dokle će tako biti? Dok državi to bude tako odgovaralo, a državi svaki dinar je neophodan, zato što će ove godine na domaćem finansijskom tržištu morati da se zaduži za oko 3,8 milijardi evra i na međunarodnom za još oko 3 milijarde, da bi uspjela da financira minus u državnoj kasi za ovu godinu, plus uobičajene kredite koji dospevaju za naplatu, koji moraju da uzmete novi zajam da biste vratili onaj koji vam već dospeva. Polovina emisije je proteklo, pravimo pauzu ovde, idemo na reklame pa se brzo vraćamo u studio. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije, bez ustručavanja, gost Milan Ćulibrk, glavni odgovorni urednik NIN-a. Hajmo na politička pitanja. Dakle, po vama, kako je uvedeno vanredno stanje, ima li tu pravne valjanosti, kako je trebalo da se uvede i da li je sve jedno kako je uvedeno? Kako kaže ona reklama, nije sve jedno. Niti može, niti sme da bude sve jedno. Kad bude sve jedno, onda ćemo imati još veći problem. Dakle, ja na sreću mislim da u ovoj zemlji još uvijek postoje ljudi koji
drže do procedura, drže do ustava, do zakona koje bi trebalo poštovati i tako dalje. I na kraju se ispostavilo da ako je krajem aprila mogla da se održi sednica parlamenta, zašto nije mogla da se održi pre proglašenja vanrednog stanja, tim pre što recimo mi smo taj dan kad je održana skupština parlamenta, kad je prvi dan posle duge pauze kada su se poslanici sastali, taj dan smo imali više od 200 obolelih od koronavirusa, a recimo u momentu kada je život maltene zaustavljen parlamentarni, od tog momenta je taj broj obolelih bivao mnogo manji. Dakle, ne vidim ja tu razloga nekog. Ono što je definitivno uticalo na to da se skupština ipak sazove i da ona sad kroz jedan zakon ozakoni sve uredbe koje je vlada 40 i kusur koje je vlada umeđu vremenu donosila, je negde da se napravi ipak sa vremenskim pomakom od mesec i po dana, da se sve to stavi nekakav, da se ukalupi u nekakav pravni okvir. Jer ja verujem da i vlada bila svesna da ovo sve što je radila nije baš bilo zakonito i ne onako kako bi to trebalo. Drugo, ako su radili parlamenti u drugim zemljama, zašto nije mogao da radi parlament u Srbiji? Treće, zašto je vanredno stanje proglašeno na takav način bez skupštine, bez poslanika, time izvršna vlast praktično razvlastila zakonodavnu vlast, skupštinu kao najviši organ zakonodavne vlasti u zemlji. Konačno, postoje dileme da li je baš moralo da se proglasi vanredno stanje ili je mogao da se iskoristi zakon o vanrednim situacijama, što je bilo potpuno primerenije jednoj zdravstvenoj epidemiji ovakve vrste nego uvođenje vanrednog stanja. Tako da, kako god, ali da nije uvedeno vanredno stanje, verovatno ne bismo mogli da proglasimo ni rat, onda ne bismo imali ni vrhovnog komandanta i onda ne bismo imali ni brdo ovih stvari koje smo imali poslednjih dva meseca skoro. Zato ima jedna začkuljica, a to je da su raspisani izbori. Dakle, trebalo je da se održe 26. aprila. Srbija je dočekala ovo vanredno stanje, odnosno ovu pandemiju u predizbornoj kampanji. Ovaj parlament nema, da kažemo, legitimitet, istekao mu je mandat. Može da zaseda samo u vanrednim situacijama i za neka vanredna pitanja. Dokle tako može da traje i kada očekujete izbore? Pa ja očekujem da će izbori biti relativno brzo. Dakle, naravno, teško, nezahvalno je prognozirati, zato što sve zavisi samo od odluke jednog čoveka. Dakle, možemo pričamo što god hoćemo, možemo da stavljamo na kantar, na levu stranu razloge za, na desnu razloge protiv, ništa to ne vredi, ni na koju će stranu to da pretekne kad će odluku da donese jedan čovek i bit će onako kako on kaže. Ja verujem da će čak i krizni štab koji u kome su doktori koji bi trebali da daju konačnu reč o tome da li smo mi zaista pri kraju borbe sa koronavirusom ili nismo, ili smo negde na sredini, da će i oni, njihova se reč neće čitati i važiti ako predsjednik odluči da izbore održi recimo za Vidovdan 28. što bi bio zaista zgodan datum, ako proglasi pobedu da je pobedio goloruk koronavirus na Vidovdan koji je simboličan datum po mnogo čemu, mogao bi da organizuje te izbore, zato što može da onog momenta kad se praktično ukine vanredno stanje, onda može da se kaže da nastavljaju i da teku izborne radnje započete pre od raspisivanja. Izbori su raspisani 4. marta i od tada praktično do 15. marta do proglašenja vanredno stanje prošlo je 11 dana, tako da, kako vam kažem, sve to može da se... Predate su neke liste, ozvaničene kampanje? Neke jesu, tako je, i čekalo se da se digne uzbuna na najviši nivo dok se liste ne predaju, što je takođe... Ne mogu da, mislim, stvarno mi je teško da uopšte razmišljam o tome da li je neko znao za sve to dok je puštao da teku dane dok se ne skupe potrebni potpisi, pri tome pogotovo što je u to vreme, videli smo one redove ispred prostorija SNS-a gde su bile gužve dramatične samo da bi se potpisale liste, pri tome je za izbornu listu valjda dovoljno 10.000, ne mogu da se setim sad, izvinjam se, da li je za predsjednički ili za ove parlamentarne, uglavnom skupljeno je neuporedivo mnogo više potpisa nego što je bilo
po zakonu neophodno, što je takođe samo manifestacija nekakve sile i moći, nemam pojma, bez potrebe ikakve. A šta mislite, koji će biti ključni faktori koji će uticati na odluku tog jednog čoveka? Njegova procena, odnosno ne njegova procena, nego istraživanje javnog mnjenja. Videli smo da pojedine agencije maltene svakodnevno, ja negde sumnjam da su ikada i prestajale, čak i za vreme vanrednog stanja, ta priča da je politika pala u drugi plan, da niko od zvaničnika neće da govori o politici dok ne prođe vanredno stanje, mislim je toliko providna i smešna, jer oni svaki dan šta god da kažu zapravo pričaju samo o politici i o svojim i političkim protivnicima i neistomišljenicima, svađaju se sa profesionalnim medijima koji još uvek nalaze prostora da kritikuju vlast za neke stvari koje ne rade dobro, sa civilnim sektorom takođe, dakle, jednostavno, ono, predmet svađe svako ko ne misli, ko ne hvali, ko ne aplaudira kao lekarima u 8 izvršnoj vlasti, ali ne možemo, nažalost, da aplaudiramo, niti je normalno da se aplaudira izvršnoj vlasti, aplauz za lekare je jedno, ali aplauz za vlasti, kako da vam kažem, ne znam šta bih rekao o tome. Svako ko je misleće biće, želi da mu u životu bude što bolje i bilo bi prirodno da on vlast kritikuje da ona bude što bolja. Naravno, ono što je dobro, dobro je, svaka čast, ali i najbolja vlast uvek zaslužuje da bude kritikovana zbog nečega. A mi ovde imamo, nažalost, takvu poziciju da kogod bilo šta kaže, da mu se ne sviđa nešto što je radio nekoj vlasti, on bio proglašen za neprijatelja države. Da on mrzi ili bilo koga, ili čak i državu, i da su mu lekari neprijatelji, to je besmisleno. Ali, nažalost, takva se atmosfera pravi i u takvoj atmosferi, dakle, odluku će od izborima doneti jedan čovek. Moguće je malo da, videli smo ostalom ni sednice parlamenta, verovatno ne bi bilo da nije bilo toliko pritisaka iz Evropske unije, iz Evropskog parlamenta, jer je svi su se javljali iz Evrope i govorili da nema razloga da se preteralo sa na neki način ugrožavanjem ljudskih i političkih sloboda, tako da eto, to je bio neki plod, ali ja mislim za izbore da to neće biti tako i da će odluka zavisti od jednog čovjeka. I očekujem ih vrlo brzo po ukidanju vanrednog stanja. Nema potrebe da se čeka, jer čekanje bi možda stvorilo prostor da ljudi počnu da razmišljaju da li su neke mere koje su uvedene tokom vanrednog stanja bile zaista neophodne ili je se na kraju pretvorile u iživljavanje nad građanima. Pa Vučić sigurno neće napraviti grešku Zorana Živkovića iz 2003. To sigurno. Dakle, ja sam sa Zoranom Živkovićem par puta i pričao o tome, kada imao sam priliku da ga sretnem nekoliko puta i pričali smo o tome, povlačili smo paralele, on je dao i nedavno intervju jedan za Ninu, kome smo takođe postavili to pitanje, on je rekao da je on svestan da su to bile tada procene da je vlast za vreme vanrednog stanja imala ogromnu podršku i popularnost, ali on misli da nije, on kaže nije pogrešio, da bi opet to uradio, da čak i kad bi znao da će da izgubi, da bi tako postupio, da ne bi odmah nakon ukidanja vanrednog stanja raspisao izbore. I s druge strane, on misli da su tokom vanrednog stanja ljudi drugačije i razmišljaju i drugačije se izjašnjavaju, pa da možda ovo sad i nije pokazatelj pravog stanja. Negde ja nisam baš sklon da poverujem u to, jer kako vam kažem, 1000 puta smo se uverili da ovde ljudi ne cene baš nešto mnogo demokratiju i slobodu. No, to je pri vaganje makijavelizma i principa. Da. Ako ste za korist, sigurno ćete raspisati. Ako ste za principe, nema demokratskih uslova posle ovakve traume za izjašnjavanje građana. Ali kako komentarišete, pojavilo se na društvenim mrežama, mislim da je to i potvrđeno kasnije, da su određena ministarstva ispitivala rejting kod građana tokom vanrednog stanja. Je li to uvod u izbornu kampanju? Znate šta je to problem? To je problem, prvo to je ono, čista glupost, mislim to je neverovatno, dakle ja ne mogu da verujem koliko god se čudim svaki dan onome što ministar odbrane Aleksandar Vulin radi, ja ne mogu da verujem da je to namerno urađeno da bi se ispitivao njegov rejting u vreme vanrednog stanja. Ja, drugo, ljudi, ja ne znam kakav bi rejting imao Aleksandar Vulin, ali smijem da se kladim da izađe sam na izbore, da ne bih prešao 1% podrške, da ide mimo liste Srpske napredne stranke. Dakle,
o čemu mi pričamo uopšte? Tu je problem nešto drugo. Tu je problem što očito niko ne razmišlja o posledicama. Dakle, oni imaju to, oni rade svake godine. I sad, ja postavljam pitanje, ok, vi ste napravili grešku time što ste usred vanrednog stanja raspisali tender za ispitivanje rejtinga ministra Vulina. Pa da nije vanredno stanje, pa kakav crni rejting ministra Vulina i u najnormalnije stanje? Pa to je nenormalno. I u najnormalnije stanje je nenormalno. Dakle, šta mi kao građani, poreski obveznici, to svaki građan ove zemlje treba se zapita. Šta mi finansiramo? Da neko svake godine, a to znači da je rađeno i godinama unazad, ispituje kakav je rejting Aleksandra Vulina. I mi to kao poreski obveznici ove zemlje plaćamo. Pa ljudi, to je šizofreno. Šta mene briga? Kakav je javni interes u tome kakav je rejting Aleksandra Vulina? Pa jel rade Agencija za istraživanje javnog mnjenja rejting je politički stranak? Pa nek naruči to kao stranka, brate, paš me briga. Šta me briga za ministra Vulina? Kogod da je ministar, o tome se radi. Ali očito je da to rade svi i da to rade našim novcem. E, to je problem. A mi ćutimo i niko ne pita zbog čega se to radi i zar taj novac nije mogao da se iskoristi, ajde da ne budem demagog, ali za nabavku bilo čega što je potrebno, ne govorimo o zaštitnim maskama, oprema i za medicinske radnike koji su u prvim danima radili i bez rukavica, i bez maski, i bez naočara. Opozicija koja bojkotuje izbore nastavila je da bojkotuje parlament. Iako su se pojavila pitanja, ako ste tražili zasedanje Skupštine, zašto je sada bojkotujete? Kako je vama izgledala ona slika lidera Saveza za Srbiju ispred Skupštine? Oni imaju, sad, kad ste doneli odluku o bojkotu, oni su doneli odluku o bojkotu, imaju veliki problem. Šta sad radite? Ja se slažem, pravo da vam kažem, ne znam šta bih rekao. Da li je pametnije bilo bojkotovati i taj dan u parlamentu ili ući u parlament i postaviti 20 pitanja predstavnicima vlade, onim predstavnicima vlade koji baš novinari nemaju često priliku ni da pitaju, niti imaju priliku da na taj način postave pitanja, da obrazlože zašto to pitaju, nego su pitanja vrlo kratka, pa onda odgovor kaže ne komentarišemo politička pitanja i zdravođaci. U Skupštini bi morali da komentarišu i politička pitanja. Dakle, ja tu imam dilemu. Ja sad ne znam šta je. U ostalom, to je njihov problem. Mene ono što mnogo više brine jeste što ja ovde ne vidim perspektivu. Za nas građane, obične, koji jesmo politički ljudi u smislu da imamo svoje mišljenje, koji ne pripadamo ni jednoj političkoj opciji, ali znamo da razmišljamo i znamo šta valja i šta ne valja. I šta nas vodi, kad smo na dobrom putu, a kad smo krenuli nizbrdo i kad smo krenuli negde u čorsokak. Tu je problem. Mi smo negde, čini mi se, ostavljeni na cedilu, nažalost. Pa ja bih mogao i da razumem da su se vratili u skupštinske klupe ako je tema uvođenje vanrednog stanja, da smo se svi okupili ispod srpske zastave, ulazimo u borbu kao građani, a ne kao politički činioci. A sada, ako ste doneli odluku da bojkotujete, nastavite bojkot, pa šta vam Bog da? To je jedna stvar, ali ja sad kamo kažem, opet postavljam, šta je nama ključ? Ovde jeste poenta u tome da ja negde bi postavio pitanje da li kad će doći vreme da mi stavimo građanina ove zemlje u centar političkih zbivanja. Da se, znači, ne da nas lažu, mažu i farbaju, nego da nam se obraćaju kao ljudima koji umeju da misle i koji znaju da sabiraju, oduzimaju i koji mogu da razluče šta je dobro, šta nije dobro. Šta mislite? Mislim da, pa, jer mi imamo sad sve informacije. Naravno da nemamo. Da li je neko mogao da ode u Skupštinu i da pita recimo, zašto ste, ajde, najjednostavnije pitanje, da li je tačno, postavite pitanje koliko traju vanredna stanja, one zabrane kretanja, kakvi su efekte toga? Neka kaže ministar Lončar. A mislite da bi dobili odgovore? Ne, ali onda građani bi bar videli da nema odgovora ni na to pitanje. Ne, tamo ne možete da kažete to je političko pitanje na koje neće da odgovara.
jer tamo je skupština. Tamo se odgovara na svako pitanje poslanika. Tamo može da se postavi pitanje koliko smo mi respiratora kupili, naručili, dobili, platili, a nismo dobili, itd. itd. Mi to nikad kao novinar nećemo dobiti. Da. A šta mislite o bojkotu izbora? Mislim, evo, rekli ste da će izbori biti uskoro. Šta mislite o bojkotu izbora? Da li će opozicija ostati na toj odluci? Pa ja verujem da hoće, jer ovo ljudi, za njih je ovo 10 puta gore nego što je bilo kad su doneli odluku o bojkotu. Mi smo 50 dana imali kampanju samo jednog čoveka i jedne stranke. Gde ste na bilo kojoj televiziji s nacionalnom frekvencijom videli bilo koga iz opozicije da je nešto rekao direktno, a da ga neko nije ono pomenuo u negativnom kontekstu, nego da je rekao nešto da građanin možda čuje šta taj čovek kaže, kogoda je bio. Nikad. Vrlo, ono, ja se ne sećam. A s druge strane imali ste od ujutru do naveče svaki dan gostovanje ili predsednika, ili premijerke, ili nekog od ministara, ili nekog od... Znači, neko iz vlasti non stop je na javnim frekvencijama i sve se to koristi kao kampanja. Pa znam ja da je vanredno stanje, ali ovo je... nije ovo, ovo je vanredno... vanredno, vanredno. A i Beba Popović je u Beogradu, tako da... Ja mislim da oni bi bez njega to radili, tako da moguće da im je on samo dodatno savjetovao. Ali mislim da im on više nije potreban za takve stvari. Ovo je... da, i postoji maher, za kampanje i za te stvari. I kad god mislim da, da će nešto da izazove kontraefekat, ja se prevarim zato što izgleda on to bolje zna od nas. Šta mislite da će biti tema ovih izbora onda? Pa ništa, nema više teme. Dakle, mi zaboravljamo jednu stvar. Ako proglasimo pobedu u ratu sa nevidljivim neprijateljem, onda je sve gotovo. Mislim, s druge strane, ne očekujete valjda da će sve mere ove, u borbi protiv pandemije biti skinute i da će biti dozvoljena javna okupljanja, mitinzi i tako te sve. Ne, ne, ne. Biće dozvoljena okupljanja tih 4-5 ljudi na jednom mestu, ne više od toga. Što znači da nema do izbora mitinga opozicije. Vlasti... Tamo sam teo da kažem, to znači da opoziciji neće tangirati te mere. Njima na mitinga i dolazi toliko ljudi. Pa ponekad se skupi i 20. Pa dobro, ima socijalne distance. Ali to je onda 15 završam u zatvoru, što baš i ne bi bilo zgodno. I bez vanrednog stanja bi bilo tako. Naravno, problem je u tome što je ovo već sve završeno, znači ta ovaj vanredno stanje iskorišćeno za kampanju onoliku i nije bilo potrebe vlast da pljuje opoziciju, radili su to oni umesto nje nazovi novinari, nisu to novinari, to su propagandni radnici koji su za to verovatno i ono, znaju oni zašto to rade, sigurno to ne rade iz altruizma i zato što su im to uverenje, jer smo videli da nisu, jer su tako radili za neke druge. Tako da će biti nešto drugo u pitanju, a ne uverenje i altruizam, a s druge strane, kažem, već je to gotovo. Dakle, izbori mogu da se raspišu i sutra, ne vidim ja ništa da tu može da se uradi, tako da oni koji su rešili da bojkotu, ja verujem da će ostati pri bojkotu. Protesti? Koliko gotovo izgledalo da su ljudi besni, nezadovoljni, što su nas maltretirali sa nekim stvarima koje stvarno nisu bile neophodne. Ja verujte, znači ja... sam maksimalno poštovao mere zabrane kretanja. Mi u NIN-u smo odluku o radu od kuće doneli 5 dana pre proglašenja vanrednog stanja. Dakle, pre nego što iko u državi razmišlja o tome, mi smo počeli da radimo od kuće. Jedan broj smo tako i napravili pre nego što smo morali, tako da smo se na neki način izvežbali, pa smo onda bilo mnogo lakše. Nisam tražio za sebe specijalnu propusnicu za ovih 50 dana samo jedno kad sam išao Utisak nedelje kod Olje Bećković. Dakle, sve sam poštovao i onda ja sad gledam ludilo da meni neko 4 dana, pa ne moraš da mi zabranješ, ja neću ni da izađem sam, zato što sam svestan i zato što čuvam sebe i čuvam druge. Ne daj uranak da ne bi bio ustanak. Ali glupo je. Kako vam kažem, ovde je kiša, gori, njima ovde je vlast samo da je gledala vremensku prognozu, nije morala ništa da radi. Ako padne kiša, ko će da ide da kisne, da pravi roštilj po kišnom vremenu? Znači, samo su trebali da zamole ove što u vestima na televizijama s nacionalnom frekvencijom da za subotu i nedelju najavljuju
odvratno vreme, 2 stepena, kiša, sneg, mraz, i nisu morali proglašavati vanredno stanje. Ako je to bio razlog. Čujete li šerpe u 8.05? Čujem, mogu vam reći da čujem. I ovo, ima ih, čujem se s kolegama iz raznih delova grada i svuda se čuje. Komentar? Pa srpske se šerbe s prozora čuje. Da, to znači da je u tim šerpama pritisak toliko veliki da je Srbinu prekipilo ili? Mislim da još nije ekspres lonac. Mislim da su još uvijek samo obične šerpe, ali po buci koju čujem, pravo da vam kažem, mislim da nisam očekivao toliko. Ovo je za mene iznenađenje, pošto ja živim u jednom mirnijem kraju grada na Karaburmi, gde su uglavnom privatne kuće i male zgrade sa malo stanova, ali se čuje dobra buka. A gledao sam i snimke koje su mi slale kolege iz drugih delova grada, gde se to mnogo bolje čuje i mnogo jače. A negde verujem da je ljudima dok prekipelo. Dakle, stvarno ovo je mučenje. Ono što ja ponavljam, nije problem same mere po sebi, nego vi imate totalno ludilo da zatvarate, zabranjujete izlazak, dakle 4 dana ljudi u Beogradu ne mogu da izađu da bace smeće. Možete zamislite ljude koji žive na 3., 4., 5. spratu da nemaju terasu. Pa gde oni drže smeće? O tome niko ne razmišlja, baš i briga, jer oni taj problem nemaju, oni imaju dozvole, oni mogu da izađu kad hoće. Vidimo da ovih dana ludilo u vreme zabrane kretanja, neki funkcioneri prave saobraćajke. I to onda u kolima sedi čovek koji ima 70 kusur godina i urednik jednih dnevnih novina. Čemu se tu radi, ljudi? To je problem. I ja mislim da je to ljudima dozlogrdilo da to maltretiranje, to teranje inata bez ikakve potrebe. Ja kažem, ako je problem okupljanje, pa čoveče, reguliše to, jeste videli kako to radi nemačka policija. Pa ona se zahvaljuje ljudima, nego ovde bi bilo ono, raziđi se, hapsimo, ludilo. Da. Nema. To je to. Mislim da negde je, ali to je odraz karaktera vlasti. Dakle, vlast voli da naređuje i to je to. Ona ne traži da je ja poslušam na osnovu toga što ću iz njenih argumenata shvatiti da je to dobro za mene. Ja sam to shvatio na osnovu ne njenih argumenta, to shvatio pre nego što su oni to doneli odluku, a oni umeju samo da naređaju i zabranjuju, što je još gore. I ja mislim da to ljudima najviše smeta. Svaka akcija ima reakciju. Idemo na reklame i onda završni deo emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju, emisija Bez ustručavanja. Milan Ćulibrk, glavni odgovorni urednik NIN-a. Hajmo na medije. Dakle, kako vam izgledaju konferencije za novinare, sada sa novinarima, kako su vam izgledale bez novinara? Jo, ne znam šta da vam kažem, najteže pitanje. Mrtva trka. Dakle, u jednom momentu sam pomislio da je bolje kad nema novinara. Koliko god je to idiotski, koliko god je to... Tako vi kao novinar to kažete. Da, zato što ako se sećate onih par konferencija na kojima su glavni urednici pojedinih tabloida držali tirade i monologe... Ne mogu da ih zaboravim. I ja ne mogu da ih zaboravim i ne mogu da zaboravim da to nije novinarstvo. To s novinarstvom veze nema. To je poltronstvo i to je... Propaganda. To je toliki udarac za profesiju da mi više ne možemo da se operemo. Dakle, danas reći da si novinar, ako se pod novinarom misli na ono, je sramota. Dakle, vi imate napade na druge medije, na konferencije, na štampu, na kojima treba da pitate nešto što je u opštem javnom interesu. Ne. Te konferencije su počele da se koriste za napade na, kako kažu, tajkunske medije. Da. Ja se samo pitam, a šta je Pink? Uzeli ste mi reč iz usta. Ne, ko je vlasnik Pinka? A Happy? Je li on tajkun? Ja mislim da jeste. Samo mi nije jasno, ja mislim da oni ne misle na te tajkune. I pri tome, recimo, verovatno misle na NIN, da je tajkunski medij, a NIN je, kako da vam kažem, vlasnici NIN-a su
tri velike međunarodne, jedna američka, jedna nemačka, jedna švajcarska izdavačka kuća. Da, ali pazite, ja, a pazite kontradiktornost. Pri tome je, naš vlasnik se kotira na berzi svetskoj, tako da nazvati NIN tajkunskim medijem, a recimo Pink ne nazvati tajkunskim medijem, stvarno onako besmisleno. Ali je glupo. Da, mislim, ali pazite, Pink, dakle, Željko Mitrović, koji da mu nije države, ne bi imao tu imperiju. Dakle, TV Happy, Peconi, takođe tajkun. Dakle, ja mislim, da, to su tajkunski prva, mediji. Prva i O2, znamo jeste, kako su kupljeni preko Telekoma, pa ne, da ih je kupio tajkun. Tajkun, da. Ja ne razumijem, jedino RTS, jedino da Bujoševića, koji je i on tajkun. Ne, ne, RTS nije tajkunski mediji, ali ja mislim da su ova tri tajkunski mediji, ja mislim da je vlast počela da se obračunava sa tim tajkunskim medijima. Da, ja isto mislim. Ajde, šalu na stranu. Dakle, vi ste primetili taj dvoboj uređivačkih kuća sa različitim političkim predznakom, da na svako pitanje mora da se odgovori kontrapitanjem. Dakle, ako je Krik, mora da odgovori Pink. Ako je Birn, mora da odgovori Informer. Ako je Insider, mora da odgovori, ne znam, Rada iz Jedinstva, ako uopšte ona postoji. Postoji, ja znam je. Pošto mislim da je urbana legenda. Mislim da ovdje ne postoji, ali Rada postoji. Da. Dakle, primetili ste to mačevanje. Dakle, lekari su u drugom planu, pandemija je u drugom planu. To samo kod nas ima. Ja nigde nisam vidio to. Ni kod Hrvata, ni kod Bugara, ni kod Amerikanaca, nigde nema. Nema, mi smo specifični po tome i zato su ovi kraljevi. I zato su ovi, ja zato kažem, ovo je kolac, onog logov kolac u... Jednostavno treba samo sačuvati obraz i ljudima govoriti ne, ovo nisu novinari i ovo nije novinarstvo. Jer nas inače ništa drugo neće oprati. Dakle, posle ovoga, ovo je strašno, ovo je skandalozno. Ja ne znam šta je gore. Znači, ja kad čujem ko je i pitanje, ono, kao, ali može pitanje, znači, odmah mogu da pomislim samo na što će to da se pretvori. Pri tome, valjda dolazite na konferenciju za štampu da saznate neku informaciju koja je bitna za građane Srbije, a ne za vaše gazdu, nalogodavca, glavnog tajkuna svih medija u Srbiji. Izgleda, svi mediji u Srbiji, ti mediji, tabloidi, imaju jednog tajkuna, gazdu. Jer ga svi slušaju. Ime i prezime? Pa znamo svi ime i prezime, nažalost. I funkciju? I funkciju, naravno. E sada, čak i na toj konferenciji za štampu videli smo koliko je naše društvo podeljeno. U takvim uslovima bit će raspisani izbori. Posle ovakve traume, dakle, imat ćemo toliko umrlih da biće trocifren broj umrlih. Mislim, i sada jeste, ali ne znamo na kojoj će brojci to stati. Ulaziti u izbornu kampanju u takvim uslovima, šta očekujete, na šta će mediji izgledati? Pa možete da zamislite sad na šta izgledaju, kako će tek... Ali nema potrebe, ljudi, ovo je besmisleno. Da, mislim sad da ljudi rade samo bespotreban posao. Či oni sad napadaju, ne znam, Đilas, Obradović, Jeremić, kako beše, koga sam zaboravio? Šolaka. Šolaka, naravno, postoji. Šolak ne učestvuje na izborima. Ste nekad videli vi tog Šolaka? Ne, nikad u životu. Da li ga iko ikad vidio? Niti čuo. Čuo sam, znam jednog drugara koji ga je video par puta zato što igra golf. On je ko Rada iz Jedinstva. Čujemo o njemu, ali ga ne vidimo. Ali ovo nema veze, on je tu. Elem, dakle, glupo je trošiti ono resurse, ljude, vreme, blateći neko ko na izbore neće izaći. Šta je problem, ljudi? Kako, ko oni bojkotu izbore? Šta je tu? Što se bakćete sa njima? Ne razumem. Ali valjda je ono, to je jače od bilo čega. I sad mi stvaramo takvu atmosferu, kreiramo za vreme vanrednog stanja kad ima 10 puta važnijih stvari i prečih. Kako da se smanji broj novozaraženih, kako da se na maksimum smanji broj preminulih, kako da se kasnije u drugoj fazi umanji ekonomska šteta, kako, šta god. Znači, vi se bavite ovim, pa ljudi, to je potpuno besmisleno. Pri tome, zato ja kažem, ljudi, kampanja je završena, izbori samo možete da ono, proglasite rezultate. I ja bi se zvao, zaista, ako posle svega ovoga Srpska napredna stranka ne bude imala više od 60% na izborima, ja ne znam šta, onda je za njih jako gadno. A izlaznost?
Pa sad izlaznost neću da licitiram, ali mislim da su naterali dobar deo ljudi koji su bili neodlučni da kažu evala neću. E sada... Mada, s druge strane, ima dosta onih koji neće smeti da kažu neću. I u tom smislu, verovatno, u tu svrhu služi onih 100 evra obećanih i zato će biti potrebno da se javite call centru, pa da vam ubeleže ime, matični broj, adresu i sve ostalo, pa da vam onda možda jednog dana provere u birački spisak da li ste vi glasali ili niste možda glasali. Još samo fali da se na izbornim mestima besplatno dele maske i rukavice. Mislim da nema to potrebe, za 100 evra možda se kupi. Pa ne, da bi privukli ljude da i da izađu i zbog toga. Pa ako bude trebalo, oni će to podeliti pre. I samo svojima. Da ne bi slučajno maske i rukavice otišle u neke pogrešne ruke. Da. Kako komentarišete hapšenje novinara tokom vanrednog stanja? Vidimo da je tužilaštvo odustalo od... Bar nešto normalno. Da, barem neka pozitivna stvar. Kako vam to izgleda? Ba, izgleda i takođe ono potpuno suludo. Dakle, vi s jedne strane imate šefa kriznog štaba, doktora Kona, koji vam otvoreno kaže da država nije imala u početku dovoljno ni zaštitnih maski, ni rukavica, ni opreme za lekare, da ne govorimo o drugim stvarima, a onda uhapsite novinarku koja je to objavila. I onda se postavi pitanje, što ne uhapsite doktora Kona? Jer je on odao veću državnu tajnu od novinarke. Posao novinarke jeste da sazna informaciju od javnog značaja i da je objavi. To, da li je Klinički centar Vojvodine kasnije imao dovoljno opreme ili možda čak i viška da možda se pokloni Italije, drugi par rukava, pitanje je da li je imao dovoljno u trenutku kada je nastao taj tekst. I to je relevantno. I druga stvar, što tolika frka oko jednog novinarskog teksta? Ako taj tekst zaista nije imao elemente koji su bili zabrinjavajući za vlast. I mi ćemo verovatno, tek kad sve ovo prođe, saznavati od ljudi koji su trenutno u prvoj liniji odbrane, kako oni vole da kažu, od lekara koji su morali da se bore sa COVID-19 bez rukavica i bez maske. I koji su žrtvovali svoje živote da bi spasili živote obolelih. E, tu je problem. Dakle, a mi smo slušali o nabavkama stotina i hiljada respiratora da bismo na kraju zaključili da nam je 150 u maksimalnom, kad je bilo najveći broj obolelih na respiratorima, da nije prešao valjda 130 ili 150. Umesto da se trka za respiratorima, mogli se ljudima kupe bar maske i rukavice. A evo vam informacije iz prve ruke. Ja sam dobio onu KN95 masku u četvrtoj nedelji pandemije. To... Ja nisam dobio nikad, što? Ja koristim običnu masku i obične rukavice. Pa ne, ja radim na prijemnom odelenju, tako da zbog toga. Ali hoće li neko odgovarati zbog lažnih vesti? Ne, previše bi bilo ljudi koji bi morali da odgovaraju za lažne vesti, samo ja mislim da se ne bismo složili nikad sa predstavnicima vlasti koje je zapravo objavljivo lažne vesti. I sada, da li se svećate? Znate šta, pa tragično je, dakle, pogledajte vi, malo pre smo pričali o odnosu ovih, ne novinara, nego ovih propagandista, na konferencijama za štampu, njihovim nastupima. Dakle, oni, glavni urednici i direktor Srpskog telegrafa i Informera, su ono... Rekorderi lažnih vesti. Ne, oni su kao negodovali jer je kao... Legalizovana lažna vest. Legalizovala lažnu vest. To sam teo da pitam, da. Optužujući koleginicu koja je objavila jedan običan, normalan novinarski tekst. Da. A oni su prošle godine samo u 6 meseci 3000 puta prekršili novinarski kodeks. Objavili samo na naslovnim stranama 500-600 lažnih vesti koje nisu ničim potkrepljene i koje su se ispostavili da se nikad nisu ne desili. Pa oni su objavljivali saopštenja sa događaja koji je otkazan. Kao saznaju oni. Pa oni imaju izveštače iz Bele kuće i iz Kremlja kojim svaki dan javljaju ekskluzive koje se nikad ne obistine.
i nikom ništa. E, ja se plašem da zato niko nikad neće odgovarati za lažne vesti, jer bi se jednog dana valjda onda u tom slučaju i postavilo pitanje, a šta je lažna vest? Da li je zaista lažna vest nešto što smo mi objavili, recimo NIN objavio vezano za poslovanje Krušika, pa se onda ispostavi laže NIN, to tvrde i predsjednik, to tvrde i ministar Stefanović, a onda državni revizor ustanovi da je samo u jednom poslu 7 miliona evra firma GIM za koju je radio Branko Stefanović, otac ministra policije, oštetila Krušik. I čekaj, šta je onda, ko je onda odgovoran za lažnu vest? NIN koji je to objavio, ili možda predsjednik države, ministar policije, otac ministra policije, direktor Krušika koji su dozvolili da jedna državna firma bude opljačkana za 7 miliona evra, oštećena. Pa šta ćemo onda? Izgleda se vraćamo na ono... Zato ja kažem, nema ništa od ovoga, inače ja bih voleo da se odgovara za lažne vesti, verujte. Za 7 i kusur godina, koliko sam glavni urednik NIN-a, NIN ima samo jednu opomenu Saveta za štampu. Svaka čast. Pa da, imamo više tužbi od državnih organa nego opomena Saveta za štampu. A šta da radim? Teo sam da kažem, apropo sankcionisanja lažnih vesti, izgleda da se vraćamo na Pašićevo da zakon važi samo za opoziciju. To tako može da funkcioniše i da upravo ovo, za ta priča, dakle, mi smo malo pre pričali o tajkunskim medijima. Ljudi, zna se ko su tajkunski mediji. Sve ostalo, postoji jasna vlasnička struktura koja se može provjeriti u APR-u. A ja bih volio da vidim u APR-u, kad pogledate, da li zaista iko misli u ovoj zemlji da su to stvarno vlasnici tabloida. Ti ljudi koji su tamo registrovani i odakle im pare za to. Šta se postiglo centralizovanjem informacija tokom vanrednog stanja? Pa ništa se nije postiglo, jer, kako nam kažem, i nas, kao i sve kolege iz drugih profesionalnih medija, svaki dan zovu lekari, zovu medicinske sestre, zovu ljudi koji rade u zdravstvenim institucijama i koji imaju svoje probleme i koji nam otkrivaju pravu sliku kako je to tamo. Naravno, to je malo teže proveriti, mi se trudimo da sve što je neprovereno ne puštamo, proverimo iz 6 različitih izvora ako treba da bismo bili sigurni, jer nećemo da rizikujemo, mi znamo da bi jedva dočekali da mogu da nas optuže za da smo nešto slagali, da smo nešto prećutali, tako dalje, tako da moramo biti oprezni, ali svako u ovoj zemlji zna bar nekog medicinskog radnika koji mu je u poverenju rekao, ama ljudi, kakvo crno, ovo to što priča da imamo sve što nam treba, nema ništa. Mislim, nije sad i preterivanje da nema ništa, definitivno u početku se kasno reagovalo, nije se naručila ona najneophodnija oprema što treba, da. Sve je palo u drugi plan zbog tih crnih respiratora za koje se na kraju ispostavilo da su i plaćeni, neki nisu stigli u zemlju, neki neće ni stići, neki više i ne trebaju, tako dalje sve. Pa mi smo 20 dana pričali samo o respiratorima, maske i rukavice koji su potrošna roba koje trebaju svaki dan, nismo imali dovoljno za lekare i za sestre koje su radile. I dalje nemamo informaciju koliko imamo respiratora zapravo. Pa da. A i ne treba nam više od onoga što smo imali, što je najgore. Aleluja. Mislim. E sada, tokom ove pandemije, odnosno tokom ovog vanrednog stanja, vidljiv je zaokret političke vlasti prema istoku, odnosno prema Kini. Dobro, svaki politički lider mora da ima moć predikcije. U ovaj prethodnom delu emisije rekli ste da će Kina preteći Ameriku i da će ona postati glavni igrač u svetu, uz Ameriku, naravno. Predoseća li Vučić povećanje uticaja Kine na Balkanu i u Evropi? Da li je ovo samo jednokratni manevar, to moj brat Si, čelično prijateljstvo i tako dalje? I kako će Evropska unija reagovati na to? Pa vidjeli smo pre nekoliko dana kako je Evropska unija reagovala na to i vidjeli smo izraze zahvalnosti predsjednika Vučića i Evropskoj uniji. Dakle, to je ona varijanta, to je ona priča za unutra, neće nama određivati niko sa strane kako ćemo mi da vodimo politiku, kome ćemo mi da se okrećemo, kome nećemo, a onda kad malo zavrnu ruku, a onda mi izađemo, pa mi smo zahvalni, ali ja smem da kažem da oni nisu to bili u početku i tako dalje.
ništa se ovde neće promeniti, ovde će malo da nas probaće, vlast svaka pokušava da se prikaže kako svetu ima mnogo prijatelja. Ja ti kamo lepe sreće da su nama svi prijatelji, ja mislim da su to samo interesi i da Kina Srbiju vidi kao svoju najbolju odskočnu dasku za Evropu, jer je zemlja još uvijek formalno kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, a ne podleže zakonima Evropske i ograničenjima Evropske unije koje se tiču i državne pomoći i brojnih drugih elemenata, tako da je su i neke druge zemlje na Balkanu shvatile da su možda pogrešile što se nisu više uključile u tu igru. S druge strane, do ove pandemije Kina je bila među zemljama koja je imala najviše slobodnog raspoloživog kapitala, koja je ulagala mnogo više u poslednje vreme u Afriku, jer je to osetila da će tamo da se tamo sledi dinamičan razvoj i da je mnogo bolje sad ulagati možda i tamo, tako da ona lagano širi svoj uticaj. A s druge strane, mi ćemo po potrebi govoriti kako nam je Si brat, kako nam je Putin tata, kako nam je Evropska unija, nikad se nismo odrekli evropskog puta, mi uvek težimo evropskom putu i tako će, kako naravno treba zadržati odlične odnose sa Amerikom, jer je Trump eto konačno na našoj strani, tako dalje, tako dalje. Po potrebi menjaće se to. Kraj emisije da ostavim za pitanje, kako je u Ninu? Kako izdržavate sve ovo? Mi odlično, pravo da kažem, za nas ovo nije bilo ništa novo, u smislu jedino što smo radili od kuće, a što se tiče sve ostaloga, mi smo navikli onako da funkcionišemo za sebe, radimo onako kako mislimo da treba, a mislim da smo uspeli u ovih mjesec i po dva poslednjih da napravimo jako dobar sadržaj, imali smo zaista neke ekskluzivne stvari, ponudili smo našim čitaocima i nešto drugo osim korone, na kraju brdo i more autorskih tekstova ljudi iz celog sveta koji su autoriteti u svojim oblastima od zdravstva i tako dalje. Dakle, a ja već za sledeći broj, recimo, koji izlazi sledeće nedelje u četvrtak, najavim da ćemo imati, recimo, intervju sa jednim od najvećih svetskih epidemiologa, koji je ujedno predsednik Švajcarske akademije nauka i umetnosti, tako da mi guramo dalje. Imaćemo naravno intervju i sa devojkom koja je provela u Zabeli 21 dan zbog pesme, zbog toga što je nisu rekli da je trebalo da ostane izolovano u svojoj kući, tako da na taj način pokazujemo svoj odnos prema ljudskim slobodama, pravima i demokratijama. Jovana postade zvezda, to mi je drago. A postade zvezda, ja mislim da ona, devojka nije joj to bio cilj, da. Ona i dalje stidljiva, ona i dalje ne želi baš previše da se izlaže javnosti, ali iz komunikacije preko koleginice koja sa njom dogovara taj intervju, očekujem nešto jako neobično i jako dobro, nešto što do sada takav intervju nije bio rađen. U jednom delu emisije setili ste se da ste na RTS-u 2009. 10. 8. 8. kritikovali Dinkića, kritikovali Vladu Mirka Cvetkovića. Kad ste zadnji put bili na RTS-u? Bio sam u oku takođe. Van oka. ne sećam se. Davno je bilo, pa dobro, verovatno će tako i ostati još izvesno vreme, ali ono što je zanimljivo, recimo tada sam, u to vreme sam ja pisao jedan uvodnik da u to vreme ne bi bio nikako na mestu ministra financija, ali da jesam na to mesto da znam šta bih uradio, podno ostavku i spasio dušu kad ne mogu da spasim javne financije. Recimo, ja znam da su taj tekst čitali tadašnji članovi Srpske radikalne stranke, kasnije članovi Srpske napredne stranke, kao svaka čast. Kad bi to danas napisao, samo bi opozicija rekla svaka čast, ovi iz vlasti bi rekli, eto ga, mrzi nas. Sećam se vremena kada je pokojni Dragoljub Žarković bio na RTS-u, kada ste vi bili na RTS-u, kada su bili, dakle, urednici medija različite provenijencije na javnom servisu. Hoćemo li se ikada vratiti toj
tom relaksiranom obliku komunikacije ili ćemo se toliko polarizovati dok ne popucamo? Pa ne, ja mislim da će to kad tad vratiti, naravno, jer je to normalno, sve ostalo nije normalno. Dakle, razlika u mišljenjima je, ljudi, poželjna. Najgore je ako svi mislimo, jer pri tome i mislimo pogrešno. Da. Hvala vam na ovom intervju. Hvala i vam. Poštovani gledalci, kupujte NIN, čitajte NIN, ali gledajte također Bez ustručavanja i ostanite uz KTV televiziju. Bez ustručavanja.